pismo koje sam poslao na takmičenju u radovima u zatvoru dok sam bio. I tražili su od mene da napišem nešto ako umem. Ja sam napisao 4 rada između jednog i ovo. U to vreme mene je jedna loša ženska osoba prosto ostavila ono ako u vezi. I bez ikakvog objašnjenja konkretnog. I poslala je, i to je uradila putem pisma. I ja sam dobio to pismo koje sam nazvao oprošteno pismo. Sada, cela ta neka njena ispovest koja je neobjašnjiva, ja sam nju video ovako, pa sam ja kao odgovor na to pismo zamolio za još jednu šansu da razmisli o svemu i da naša veza ne propadne, nego da se, da pokušamo ipak još jednom, ako može da ide, jel tolike godine su utrošene truda, zašto bi se predavali tako lako? A postoji ljubav između nas. Evo sad ću ja da vam pročitam, radi se znači o meni i o toj ženi. Ja objašnjam našu situaciju, ovo ono, i prosto molim da ne bude loše, nego da se završe dobro. Pismo dođe, crni metak srcu mekanome. Reči će ranu duši u 1000 komada preneti. Crni golub, mrtav na polju ljubavnome. Mrak sve mi postade, muka, bogalj mislima, trun utehe traži. A samo je ona to. Pepeo pisma da postane i crni metak srce moje promaši. Da ne čuje reči i vidim joj smeh. Da pismo šala je gruba što nemirno dete kroti. Mukom nestašlog da platim, na dlanu joj izvini pred Bogom vratim. Sjajnim očima tvojim plam mi daj, da zvezde dve sjajem ljubavi lebde nad srcema ranjenim grehom mojim. Oprosti mi ti sve što mi značiš, izvini moje, razumu daš. Neka te srce ne vara nikada više, da taj večni nisam ja. Jesam i hoću, sreću mi daj. Otruj zemlju mog poroka, da mi se zlo nikada više ne rađa. Zaspi očima od sna, da bajci našoj glavni vitez ljubav biti mora. Spavaj, ženo moja, bezbrižno, dok straža sam ja i svaku brigu večno teram, nek pismo loše ti oprošteno ovo bude, a ne crn barjak u živote naše zaoran. Svaka čast. Znači, to sam napisao tada u martu 2012. godine. Ni ovako pismo, ni bilo kakav razum nije mogu da urazumi ženu koja je napravila jako velike greške u životu i prošla je kroz neka vrata mizerije koja je sama bila svesna da više ne može nazad. Ovo je ozbilje, ima neku težinu, neverovatno. Pazite,